Pripremila sam i oprala ovde 1,5 kg paradajza. Kada kupujete paradajz, gledajte da budu neoštećeni plodovi. A ovde imam i veću teglu od 2,5 litre. Prvo što ću raditi, poređat ću paradajz u teglu. Lagano ga spuštajte da ga ne biste oštetili. Poređala sam paradajz u teglu i sada će mi trebati proključala voda. I ovako proključalu vodu preliću preko paradajza. Poklopit ću sa poklopcem i ostaviti ovako da odstoji 15 minuta. Nakon 15 minuta stajanja, vodu iz tegle presuću u šerpu. Na ovu količinu vode stavljam 50 g šećera, 50 ml sirćeta 9% i 2 kašičice soli. Ovo je mera za teglu od 2,5 litre, a vi pravite mere proporcionalno prema vašim potrebama. Zatim šerpu stavljamo na šporet. Uključujem šporet, malo ću promešati i sačekat ću da tečnost proključa. Dok čekam da voda proključa, usitnit ću 1 glavicu belog luka. Usitnila sam beli luk, voda je proključala i sklanjam je sa šporeta. Prvo ću u teglu sipati usitnjen beli luk. I zatim ću naliti proključali preliv. Obrisat ću vrh tegle da može lepo da nalegne poklopac i zatvorit ću sa čistim i novim poklopcem. Pazite samo, tegla je vrela, pa se pomognite sa krpom. Sada ću malo promačkati teglu, da se svuda rasporedi beli luk. I ovako pripremljen paradajz zove se paradajz u snegu. I ovako pripremljen paradajz ostavite postepeno da se ohladi, nosite na tamno i hladno mesto do upotrebe. Koristite ga za pripremu raznih jela, soseva ili kao salatu. Može da stoji godinu dana i duže. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite mi komentar. Prijatno! Prvo što ću raditi, 2 kg opranog paradajza iseći ću na pola. Prvo ću odstraniti ovaj deo i preseći ga na polovine. I tako ću odraditi sav paradajz. Isekla sam paradajz, a ovde sam pripremila tegle koje sam sterilisala u rerni na 100 stepeni 30 minuta. I sada ću paradajz poređati u teglu. I poređate paradajz ovako. I tako ređamo sve tegle. Kada sam poređala paradajz, sada ću iseći 3 čena belog luka. U svaku teglu po 1 čen belog luka. Sečem ga ovako na listiće. I u teglu dodajem iseckan čen belog luka.
Dodajem nekoliko zrna bibera. Na vrh kašičice slačice. Dodat ću i par zrna korijandera. Napravit ću marinadu, u šerpu sipam litar vode. U vodu dodajem 6 kašika šećera, kašiku soli i 50 ml 9% sirćeta. Uključujem šporet i sačekat ću da marinada proključa. Dok čekam da preliv proključa, sterilisat ću i poklopce. Sačekat ću da voda provri i sterilisat ću ih 10 minuta. Preliv je proključao i sklanjam ga sa šporeta. Vreo preliv sipaću u tegle. Meni je litar preliva bilo dovoljno za 3 tegle od 700 ml. Ako vam zafali preliv, napravite još. I ovako sterilisane poklopce odmah ću spustiti na teglu. I na kraju poklopce čvrsto zatvorite. Pomognite se sa krpom jer je izuzetno vruće. I ovako pripremljenu zimnicu prekrijete sa frotirom i ostavite da se postepeno ohladi. Ovako pripremljena može trajati i više od godinu dana. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite mi komentar. Prijatno! Pripremila sam 2 kg opaljenog paradajza, koji ću preseći na pola, očistiti središnji deo i iseći na kriške. I tako ću iseći sav paradajz. Isečen paradajz prebacujem u činiju. Jednu veću glavicu luka iseći ću na rebarce. Iseckat ću 4 češnja belog luka. Iseckat ću i jednu vezu svežeg peršuna. Pripremila sam čiste tegle i u svaku teglu ubacujem po jedan lovorov list. U svaku teglu dodajem malo bibera u zrnu. U svaku teglu dodajem pomalo luka. Zatim svežeg peršuna. U svaku teglu poređam po jedan red paradajza. U svaku teglu dodajem pomalo belog luka. U svaku teglu dodajem luk. Zatim dodajem peršun. Dodat ću pola kašičice soli. Zatim dodajem pola kašičice šećera u svaku teglu. Dodat ću i po jednu supenu kašiku 9% sirćeta. Zatim opet ređamo paradajz.
Dodajemo luk. I na kraju peršun. U tegle sipam hladnu vodu. I zatvaram tegle sa čistim i novim poklopcima. Na dno šerpe stavljam krpu i unutra ređam tegle. I u šerpu sipam hladnu vodu do visine poklopca. Šerpu stavljam na šporet i od momenta kada voda proključa, pustite da voda samo struji i pasterizujte 35 minuta. I evo, nakon 35 minuta, pasterizacija je gotova. I tegle ostavite ovako da se postepeno ohlade i zatim ih čuvate na tamnom i hladnom mestu do upotrebe. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite mi komentar. Prijatno!